da predošli u novi video. Danas igramo Minecraft ponovo. Ovo je Ado tu koji pravi za mene parkour. Jel praviš, Ado? Pravim. Makni se tam. Ado, ovo ja ću ja praviti za njega parkour. Tako da ću početi od ovoga. Napravit ćemo ne tako težak parkour, ali on meni želi težak parkour, ne znam zašto. Zato što on voli teške parkure. I želi da pravi težak. Ne, napravi što teži parkour. Hajde, evo, dobro, što teži parkour. Okay. Evo, ovo ti je najteži parkour. Ili ovo moguće jump, da moguće. Hajde da ga probam. To ne vjerujem da je li je za mene moguće. Moguće. Evo te parkura tu, a ti ga možeš riješiti odmah. Ko? Znači da pokušamo. Okej, čekaj. Ja da još jednom skočiti od ozgu. Okej, ne trebaju nam ljestve. Da, ne trebaju. E sada, idemo na ovaj dio. Koji sam stjela da uradim. Okej, okej. Jel, ja mislim da će ovo smetati u videu, zato će se sad prebaciti u survival. Ne, neću smetati u videu zato što ćeš samo sebe pretvoriti u survival, ne mene. Okej. Okay. Juh. Idem. To je to. Ovo sam baš jako. Okej, mislim da ovo nije baš toliko teško. Ne gledaju, evo ma moj jump. Odozgu. Aha, Ado hoće da izvede jump sa vodom. Koji bi sad uradio? Da, hajde uradim. Koji je lagan. Eto ga. U survival, vidite. Evo vidite. Vidite da je survival. Evo vidite. Moram pokazati da si u survivalu. Moram pokazati, sad čekaj Ado. Ado, moram pokazati ljudima da si u survivalu. Eto vidiš, pokazala sam ljudima. I sad ćeš biti bijena. Neću, molim te. I morat ćeš preći u survival da bi... Ej, to ovdje je Bartol, gdje si Bartol, snimam video. Opa. Okej, ovdje će biti... Proba tvoj parkour da ga vidim baš. Sad čekaj još samo malo. Sad si ovaj jump povećala, ovaj jump je sad nemoguće. Moguće. I to je to od ovog parkura. Napravili smo parkur. Ja idem se prebaciti u survival. Da, idem i ja. Prebacit ću sama sebe u survival. Game mode survival. Idem ovaj pasam. Makni se. Ok, sve ću ovu baciti. Sve ovako ću. Idemo. Onda sam pala. Ado odmah. Ok, idemo. Oh my god, okej. Ovdje moramo malo sporije. Ado. Sad čekaj. Nećemo sam rekla. Makni se. Prešu. Pa logično, ti si prešu kad tebe niko nije gurnuo. Samo sebe guram. Ne. Aj daj Ado, hoš prestat. Hoš prestat. Ado, molim te. Video će bit... Daj malo. Ajde, nemoj više pa Ado, molim te. Koliko imaš HP, bogat? Želim da ti kažem. Ok.
i nema više to. A, da rekli smo da nema više. I to vam je to kad se družite s Adom, eto. Kad ste odebrali njega za prijatelja od 1000 drugih ljudi. To vam se desi. Pa lazi. Ja moram jest. Iako hoću samo da pređem ovaj parkur. Ali ne mogu zato što je Ado. Staje mi. Znaš šta? Idi u kreti mi sebi uzmi hranu. Ja ću ja ovaj Adin parkur. A šta ne ješ ovaj svoj? Završila. Prazan. Prazan mi je sad sve mama. Snimala sam video. Pa na kraju izbriši. Samo izbrišeš na kraju.